Džakovi puni bačenih plastičnih flaša, kesa, papira. Za samo 20 minuta uz šalu i druženje učenici Leskovačke osnovne škole Petar Tasić očistili su park 9 Jugovića, a onda su krenuli dalje dobro poznatom maršrutom, stazom zdravlja do vrha Hisara koji predstavlja pluća grada. Mi radimo često takve radionice, organizujemo. Potrebno je da čovek vodi računa o okolini u kojoj živi. Ja se nisam umorila, ja mislim kao i svi ostali, jer to je naš posao i želimo zdravu planetu. Za rad i znanje o ekologiji i zaštiti životne sredine čista petica. To je i zasluga njihovih nastavnika. Svako od nas može malim doprinosom da pomogne da zaštiti ovu životnu sredinu. Sa učenicima i planinari. Lepa mesta ovde u samom Leskovcu, koja samo treba malo više da se održavaju da bi bila lepša i zelenija. Da su ovakve akcije itekako neophodne Leskovcu, ova slika najbolje potvrđuje. Nedostatak novca nije uvek problem. Svest, volja i dobra organizacija su dovoljni za lepši i čistiji grad. I stvarno planiramo, evo došlo i proleće, da se malo samo svi angažujemo i ja mislim da ćemo napraviti dobar rezultat. Dobro bi bilo da omiljena izletnička mesta Leskovčana ostanu ovako uređena i čista i posle prvomajskih praznika, kada se ovde slije reka ljudi.